Pobožno prizivajmo svetitelje. Starče, ako je blagoslovena, želela bih da mi objasnite nešto od Isaka. Od koga? Od oca Isaka. Kaži od ave Isaka. Kada govorimo svešteniku Isaku, mi kažemo otac Isak. Pa zar ćemo svetitelje da zovemo samo po njihovom imenu? Ne ide. Ne možeš da se moliš primera radi svetom Đorđu i da kažeš: Đole moj, učini mi to i to. To je drsko. Dao sam nekom Mirjaninu delić moštiju svetog Arsenija, a on je posle govorio: E, Arseni, Arseni. Ma kako si se samo usudio da kaže tako nešto? Starče, možda on to radio iz bezazlenosti. Zar je to bezazlenost? Nijednom starijem čovjeku ne bi trebalo da se tako obraća. Čak i da mu je to otac, opet ne bi trebalo da tako govori. Pa i da je samo 2 godine stariji od njega, opet ne bi trebalo prilično... ne bi bilo prilično tako obraćanje, jer je bio klirik. Koliko više u ovom slučaju kada u pitanju svetitelj, a to je govorio i drugima, ni osnovno poštovanje nije imao. Starče, zar ne postoji neki slučaj kada se čovjek obraća nekom svetitelju na taj način, ali iz istinske bezazlenosti, a ne iz drskosti? Čovjek treba da dostigne veliku duhovnu meru da bi mogao da opšti sa svetiteljima na taj način, da dostigne stanje sveštene iskrenosti, velike pobožnosti i prostote. Neke jednostavne duše koje su poput male dece mogu da se obraćaju Bogu sa dečijom jednostavnošću i prostodušnošću. Bože moj, treba da mi daš to i to, zašto mi ne daješ? Sećate se šta piše u knjizi Sveta Gora i Svetogorci o jednom ocu koji je imao detinju prostotu. Kada je bunar u njegovoj keliji presušio, nekim konopcem vezao ikonu Svetog Nikola za alku, spustio u suv bunar i sa velikom prostodušnošću rekao svetitelju: Sveti Nikola, ako hoćeš da ti prislužim kandilo, uziđi zajedno sa vodom, jer ti to možeš da učiniš. Vidiš, dolazi nam toliko ljudi, a nemamo ni malo hladne vode da im damo. Vode odmah počela da polako nam dolazi dok ikona Svetog Nikole plutala po površini vode. Monah tada uze ikonu pobožno celiva i odnese u crkvu. Ali čovjek koji se Bogu ili svetiteljima obraća otvoreno, a nije dostigao tako duhovno stanje, drzak je i gnevi Boga. Starče, kada u navečer je praznika nekog svetitelja, prema kom osjećam naročito poštovanje, bdijem u svoj keliji, šta može da mi pomogne da više osetim tog svetitelja? Prvo pročitaj Sinaksar svetitelja, posle toga pročitaj iz Mineja sve tropare kanona svetitelja, jer je i u njima sadržan njegov život. Razume se, kanoni iz Mineja su više pohvala jednom svetitelju. Prava molitva jeste: svetitelju Boži, moli Boga za nas, i nju govorimo pre svakog tropara. Posle toga traži od svetitelja da ti pomogne u raznim stvarima. I koliko možeš, radi metanije, okreći branicu i tome slično. Bitno je samo da se moliš. Kada duša doživljava svetitelja, ona sa pobožnošću i verom doživljava i njegovu pomoć. Pobožna molitva postaje prirodna kada u čovjeku postoji pobožno osjećanje prema svetitelju kome se obraća. Prvo dolazi do poznanstva, pa do prijateljstva, a posle do slatkog razgovora uz poštovanje i prostotu.